Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. U Srbiji danas postoji više od 900 seoskih domaćinstava i etno sela registrovanih za rad sa turistima. Ima ih koja su svoju ponudu usmerila ka porodicama sa decom, pa su im i sadržaji takvi. Ima i onih koji su nešto jeftiniji, na primer usmereni na grupne posete planinara. Međutim, postoje i ekskluzivna domaćinstva koja nude skoro pa hotelski komfor i sadržaje. Jedno od njih u selu Lipovac kraj Topole, nazvano Mona Hill, predstavljamo vam u današnjoj epizodi, a njihova turistička ponuda možda najbolje govori o tome u kojim pravcima će se razvijati seoski turizam Srbije u budućnosti. Uživajte u minutima koji slede. Do Lipovca kraj Topole iz pravca Beograda najbrže se stiže autoputem u smeru ka Nišu. Posle naplatne rampe u Vrčinu koristite prvo isključenje Mali Požarevac, zatim smer za Mladenovac i Topolu. Do Mona Hila vodi vas put kroz centar Topole u smeru ka Rudniku i obeleženo skretanje u desno za selo kod vizitorskog centra turističke organizacije Topola. Čeka vas još 5 km vožnje krivudavim putem kroz šumadijske vinograde i stižete na cilj. Današnje odredište od Beograda je udaljeno 83 km ili sat i 15 minuta lagane vožnje. Šumadijski Beverly Hills u blizini nije Hollywood, ali je zato tu sa nama porodica Veličanin. Domaćini, dobar dan vam. Dobar dan. Šta se dešava danas? Zaista jedan novi nivo seoskog turizma 2022. godine. Moram odmah na početku da vas pitam, otkud naziv Mona? Hill, brdo mi je jasno. Mona. A ko je Mona? Mona je došlo tako spontano ime celog našeg domaćinstva po našoj ćerki koja se zove Monika, pa eto skraćeno od njenog imena. A, pa to nije spontano. Rekao bih da je to više iz ljubavi. Iz ljubavi, tako je. Aleksandra i Jovane, predstavite nam malo bliže ovaj savršen spoj modernog i rustičnog i tradicionalnog. Ukratko, Mona Hillu kao turističkom domaćinstvu. Mi smo veoma mlado domaćinstvo, ove godine nam je tek druga sezona poslovanja, iako veoma uspešna. Mi pokušavamo da pomirimo tu večitu borbu između etno i modernog turizma. Za sad nam dobro ide. Posluženje ispred vas i nas je dokaz da se, uprkos savremenom stilu, ne zapostavlja tradicija. Šta ste nam sve to izneli? Tu je isto rakija, šljiva, kako drugačije u Šumadiji, kanapej i domaći med. Ja bih voleo sad da se poslužite. Rado ćemo uslišiti vašu molbu. Mogu li ja da otvorim ovo? Naravno. Naravno. Jao, pa u medu je i saće. Med je sa saćem kako treba. Divno. Prirodan Znači, med. nema laži, nema prevare. Ne. Moram da probam ovu blagodet. Pogledajte kako izgleda. Poseban užitak je da se proba ovakav med. Koji je med u pitanju? Bagremov. To mi se i učinilo na prvi ukus. Bagrem je retkost. To je retkost. Uništava ga zima. Tako je. I mraz. Mraz. A ovde kažu da su fenomenalne ruže vetrova zato što nama tu planina Venčac, pravo je za nas. Sa desne strane nam je planina Bukulja i Kosmaj, sa leve strane nam je Rudnik. Tako da je ovde Ne može bolje. ruže vetrova
neverovatno. U ime ruže. Znam da Topola nije dobra sa rakijom, ali ajte da vidimo ovu vašu. Izvolite, probajte pa da vidimo. Možda ste se poboljšali. Izvolite. Da nazdravimo. Domaćice Jovana. Živjeli, dobrodošli. Živeli. Živeli. Kao što sam rekao, nije dobra, nego je najbolja. Šta da radimo? Kažu da se prava rakija osjeća u stomaku, a ne na grlu. Tako da, sve vam je jasno. Šta imamo od ovog jestivog programa? Da, to su fišteci sa dimljenim vratom, kiflice sa sirom i semenkama suncokreta, sendvičići sa čeri paradajsom i sa pečenicom, tako da, eto, to je neki start. Domaćini, pa danas nas se nećete lako otarasiti. Kad je ovako dobro na početku, mogu da zamislim šta nas tek čeka u Monahilu. Trudimo se da zaista se svi osjećaju tako. Danas ćemo pokazati koliko je važno da cenimo prave vrednosti koje imamo. Mislim da kako dolaze mlađe generacije koje su, eto, svi znamo da je to vreme interneta u eksploziji, mislim da će seoski turizam za 10 godina u Srbiji biti na nekom velikom high class nivou. Siguran sam u to kad vidim ovakve domaćine, a u nastavku da vidimo i smeštaj. Slažem se. Jovana će vam pokazati. Evo, izvolite. Jovana, u ovoj vili, da ne kažem pravom malom dvorcu, su odaje za goste. Tako je, sve je na raspolaganju. Mi kuću izdajemo u celosti, nemamo odvojeno po apartmanima. Kuća se sastoji iz 2 dela, gornji i donji. Dobro, stvarno izgleda predivno. I vrt daje posebnu čar. Koji je ovo kamen koji odaje utisak pravog zamka? Pa prirodni materijali su sve rađeni sad. Gde ćete bolje? Tako je. Još i venčac u blizini. Da krenemo ka terasi. Da, izvolite. Sa terase imamo celu Topolu na dlanu. Tako je, sa pogledom na Topolu i na Oplenac. I na Šumadiju. I na Šumadiju. Jer se pogled širi dalje na ova brda i ceo vinogradarski kraj kakvog nema nigde. Tako je, da. Gosti su baš oduševljeni rano ujutru i kasno uveče. Rano ujutru sunce nekako celu Topolu obasja i bude baš lep prizor. Uveče svetli Oplenac, tako da... Ne treba ništa više. Nećete lepše. Posebnost Monahila je što ste spojili udobnost i stil hotelskog turizma sa toplinom seoskog. I to je stvarno specifična priča. Ovo nije za one koji očekuju isključivo ruralno. Jeste tako. Mi smo se odlučili za neki vid seoskog turizma i modernog turizma. Tako da smo sve radili po svom nekom ukusu. I išli ste za komforom. Tako je, tako je. Nešto što bi se nama svidjeli da vidimo negde, tako smo isto uradili za naše goste. Počinjemo od dnevnog boravka. Tako je, dnevni boravak sa trpezarijom, kuhinjom, kompletno opremljenom kuhinjom. Garnitura može da se razvuče. Tako je, da, moguće razvući, 2 osobe mogu da prespavaju. Dok gledaju televiziju. Televizor, da, sa kompletnom kablovskom televizijom. Imate i internet. Internet, da. Da vidimo i kuhinju. Sviđa mi se što ste se trudili oko detalja i na fasadi i na zidovima interijera. Pa da, gledali smo da se sve jednostavno ima tu neku notu, da sve bude približno uklopljeno. Kao što vidite, najviše prevladavaju kamen i drvo. Ostavili smo taj neki deo, a uradili smo i delove koji su malo više sad atraktivniji. Gosti mogu sami da spremaju hranu. Cijela kuhinja im je na raspolaganju, sve od potrebnih sudova, šporet, frižider. Obezbedili ste i posuđe i escajg. Da, sve imamo za 10 osoba jer nam je kapacitet kuće za prenoćište 10. Čista desetka. Tu nam je i trpezarijski stol, a pored su zidovi u spatulato stilu. Da, sunset, da. Odmah preko puta imamo još 2 prostorije. Da, 2 spavaće sobe, dvokrevetne. Ovo je prva spavaća soba koja ima izlaz na ovu veliku terasu gde smo malo pre bili. Aha. Isto kompletno sa internetom, televizijom. Plakari. Velikim ormarom, tako je, da. Idealno za bračni par. Idealno, da. Mogu i momak i devojka.
Sve i ovim svetlim, smirujućim tonovima koji su jako prijatni za oko. Da, neka nude boja koja se jednostavno uklapa u sve. Pokažite nam i drugu sobu. Ovo je druga spavaća soba. Ova soba ima isto svoj izlaz na terasu. Ta terasa gleda nam na drugi deo dvorišta. I na Ima bazen. pogled na bazen, letnikovac, Jao. dvorište Pa milina. Čist hedonizam. Ovde je još jedan bračni krevet. i bračne krevete, da, kao i u prvoj spavaći. Možemo da biramo da li ćemo da se budimo uz pogled na vinograde i Topolu ili na bazen. Ili na bazen, da. Tu nam je i kupatilo u istom fazonu. Sa hidromasažnom, Hidromasažnom tuš kabinom, mislim sve što je potrebno za... guštanje i opuštanje. I tako je. Stil donjeg nivoja u skladu s gornjim. I tu nam je još jedan dnevni boravak. Tako je, imamo jedan veliki hodnik, ulazimo u dnevni boravak koji je, imate kao što vidite dvosed, trosed fotelju, trosed je takođe na razvlačenje, dve osobe mogu da prespavaju, iz toga se ulazi u kuhinju, trpezariju, potpuno opremljenu kao i prethodna, šporet, frižider, posluđe i sve što je potrebno za jedno domaćinstvo. Dopada mi se što je i ovde ovaj ukrasni kamen na zidovima koji daje na osjećaju ušuškanosti tokom cele godine. To pomaže i dobroj izolaciji, pa pretpostavljam da radite i zimi. Cele godine radimo, da, nemamo sezonu rada. Da, sve je sklopljeno u tim nekim bojama, da bude jednostavno ta prijatna atmosfera. Prilagodljive su boje da se svima svide. Ovde ste isto pokriveni internetom. Tako je internetom. Imamo posebni internet, posebno za prvi deo kuće i poseban za drugi deo kuće, kao i poseban za letnikovac i gornji deo dvorišta. Tu su i soba i kupatilo. Još jedna spavaća dvokrevetna soba Ne znam gde je lepše. sa televizorom, komodom, francuskim ležem, I kupatilo. kupatilo, da, tuš kabina, mašina za pranje veša, sve ono što je potrebno gostima za duži i kraći period. Jovana, posle svega što smo videli, verujem da gledaoce zanima koliko košta da imaju svoj dvorac za odmor. Da, mi kuću izdajemo u celosti. Kapacitet nam je 10 osoba što se tiče prenoćišta. Kod nas je dolazak u 12 popodne, odlazak sutra dan u 10. Cena za ta, da kažemo, 22 sata je 300 € dnevno. A što se tiče organizacije nekih proslava, onda idemo po cenama menija. Imamo 3 vrste menija. O tome ćemo nešto malo kasnije više govoriti. Grejanje je regulisano. Jeste, da. Ko su vam najčešći gosti? Pa imamo i naše domaće turiste, a imamo i turisti iz inostranstva. Imali smo turisti iz Kanade, imali smo iz Indonezije pre nekih 2 nedelje, iz Turske i dosta toga iz inostranstva. Ceo svet u Topoli. Imate i razne sadržaje za decu. Imamo gore, kao što ste videli, stoni tenis, mali fudbal, odbojke i razne neke sportove što obuhvata bazen, tako da su deca uvek dobrodošla i deci je zanimljivo dosta kod nas. Ono što je takođe važno, vi ste pet friendly. Jesmo, naravno, da. Pet friendly smo, tako da i svi vaši kućni ljubimci su nam dobrodošli. Veličanini, videli smo već da kod vas gastronomija ne manjka. Naprotiv, ovaj ceo objekat iza vas je namenjen tome. Tako je. Čime sve raspolažete? Raspolažemo letnjikovcem, koji gosti zovu letnja kuhinja, ali mi više volimo da ga zovemo letnjikovac. I to je, što se mene lično tiče, jedan raj za hedoniste. Pođite za mnom da pogledate kako to izgleda iz naše perspektive. Pratimo vas u stopu. Reko ste raj i stvarno je tako. Raj za hedoniste. Svaka čast. Tu se svašta nešto sprema, kuva. Predstavit ću vam Suzanu. Ona nam je glavna što se tiče ženskog dela. Dobar dan, Suzana. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Aleksandri, ostao sam bez teksta kad sam video šta spremaju Suzana i njen kolega. Dobar dan i vama. Srećan rad. Hvala. Šta bih dao da sam na tvom mestu? Znaš kako kaže pesma. Šta spremate?
Evo, spremamo predjelo, naši domaći proizvodi sa našeg podnevlja. Vi radite i catering za posebne prigode, a i za goste Mona Hilla. Jeste, tako je. Šta sve tu ima? Tu je naravno slanina. Ima slanina, ima pečenica suva, suvi vrat, njegoš, kulen, govedina suva. Ima i selekcija sireva. Jeste, domaći sirevi, imamo i domaći kajmak, Tu su i sendvičići. kanapeji i kiflice domaće. Ovo sve čeka goste kad dođu. Jeste, kod nas kad dođu. A vidim da vam radi i pekara. Jeste domaći kupus koji se kuva. Ala je zamirisao. Ovde se stvarno svašta sprema. Šta je aktuelno? Domaći kupus koji smo mi ostavljali, naše domaće meso, slanina isto takođe. Ko ne ume sam da sprema ovde, tu ste vas dvoje da pomognete. Da. Kako se zoveš? Stojanić Nikola. Nikola, vi ste danas zaduženi za pečenje. Da. Kako napreduje? Pa prase napreduje odlično. Koliko dugo se okreće? Pa ono u prosjeku treba da se peče od 4,5 do 5 sati. Peče se na ćumuru. Da li ga zalivate nečim? Ne, prase se pre pečenja namaže sa mašću, usoli se i izbuši se. Da, na tihoj vatri. Da. Što se kaže, tiha vatra, ražanj rodi. Da. Domaćine, kojim tehnikama spremanja hrane raspolaže vaša kuhinja? Pa naša linija roštilja i naša linija generalno letnje kuhinje zadovoljava sve potrebe naših gostiju. Tu možemo da spremamo sač, gore imamo deo gde se dodaje kotlić, tu se obično spremaju gulaši. Ovde imamo rešetku koja se dodaje za roštilje, neke stekove i tako dalje. Gore imamo prase i imamo našu nezaobilaznu talandaru. I to? Da. Mi smo se danas odlučili za prase i za takozvani šumadijski sabratski kupus, na koji smo mi nekako ovde u Šumadiji veoma ponosni. Šta god da se smisli na ovoj našoj liniji može da se pripremi bez ikakvih problema. Gosti na raspolaganju imaju i drvo i ćumur. Tako je, mi zaista s ovim gostima gledamo da pomognemo u tom smislu da imamo naše saradnike, evo tu je pečenjara Gibson sa kojom usko sarađujemo što se tiče pečenja i generalno mesa. Gledamo da stvarno obezbedimo uvek da imaju ćumur, da imaju drva, da se to potpali, zapali, da se ne muče u tom smislu, a uvek preporučujemo ljude sa kojima mi sarađujemo jer to su već smo kroz ove 2 sezone napravili usko povezane saradnike, tako da dobre stvari ne treba menjati. Pogotovo kad su proslave u pitanju. Uigrani ste 100%. Tako je. Ja mogu da se pohvalim da smo ove sezone imali nešto oko 170 datuma, od tih 170 zauzetih datuma nam je bilo oko 100 proslava. Za sad nemamo negativne iskustva. Ja uvek tu imam neku svoju matematiku da kažem 1% nezadovoljnih ljudi je nekako okej. Međutim, da što se kaže da kucam u drvo, zaista nismo imali od 100 proslava, nismo imali nikakve neprijatne situacije i da nešto nije bilo kako treba. Tako da ja smatram da smo na dobrom putu i da radimo kako treba. Slažem se. A ono što je najvažnije, čuvajte ove ljude. Obavezno. To je veliko blago. Mi smo nekako tu već postali kao neka mala porodica jer smo mi tu svaki dan zajedno. Tako da, eto, mogu da se pohvalim stalnim saradnicima što je u ovo vreme teško. Ja sam rezervisao repić kad prase bude gotovo. Nikola mi je obećao, pa se nadam da će održati reč. Naravno, kod nas se reč drži, to nam je na prvo mesto. Sama Topola ima mnogo sadržaja za turiste, ali boga mi, ni vi ne zaostajete i to na samom domaćinstvu. Da, sada se nalazimo u delu dvorišta gde postoji mogućnost nekih malih sportova za naše goste. Imamo jedan tu beli pano, bioskop na otvorenom, tako da postoji velika mogućnost raznih filmova, produkcijski snimljena. Ovi lazy bagovi su u stvari sedišta. Tako je, da. Lazy bagovi. Dušu dalo za team building. Imate čak i stoni tenis. I stoni tenis, da. Tako je, imamo i mali fudbal u sklopu. Ovo se transformiše. Transformiše se, da, golovi za mali fudbal, tako da su deca posebno oduševljena. Verujem, biće zanimljivo u jeku fudbalskih prvenstava. Tako je. A kad se izmorimo ovde na veštačkoj travi, pućnućemo se u džakuzi. Tako je, ovde se nalazi džakuzi koji je za 5 osoba koji smo kupili ove sezone, pošto gledamo da svake godine gostima pružimo neke nove sadržaje, čisto eto da ljudi koji dolaze često kod nas da im nije dosadno i svaki put kada dođu da imaju nešto novo.
Džakuzi se koristi tokom cele godine, ima svoje grejače gdje se greje voda. Posle toga, eto, tu nam je bazen. Bazen isto ima svoje toplotne pumpe i može da se koristi u toku cele sezone, ali mi baš i ne preporučujemo kupanje zimi. Kupate se na svoju odgovornost. I iz džakuzija i iz bazena imamo pogled na srpsku Toskanu, Šumadiju. Tako je, na to smo posebno ponosni. Pogled nam puca na Oplenac, na Topolu, iza na Rudnik, na Bukulju i na Kosmaj. Ušuškani smo u zelenilu Šumadije i eto, Šta više? šta više. Kada dođete u Topolu, a posebno Lipovac, morate obići vinarije. Neverovatna koncentracija kvalitetnih vinarija, ima ih čak 7. Mi danas imamo privilegiju da budemo u vinariji Delena, gde nas je ugostio njen domaćin, gospodin Bane Avramović. Dobar dan vam želim. Dobar dan, dobar dan. Hvala vam što ste nas ugostili, pogotovo u ovom periodu kada je vinograd verovatno najlepši za slikanje. Pa, jeste, upravu ste. Zbog ovih boja. Zbog boja, da. Naziv Delena mnogo lepo zvuči. Da. Odmah se zapamti. To su imena moje dece, jel? Skraćena imena od sina i čerke, Dejan i Lena. To je vinarija Delena. Lena, divno. Sada kada znamo poreklo imena, upoznajte nas bliže sa vinarijom. Pa vinarija Delena ima 5 hektara vinograda koje obrađuje i sa kog poseda proizvodi grožđe za sopstvenu preradu. Proizvodi otprilike do 20.000 litara vina godišnje. Ukupno ima 5 hektara. Na tih 5 hektara se nalazi 3 bele sorte, Sauvignon Blanc, Semillon i Gewürztraminer, gde se upravo sad nalazimo. I 2 crvene sorte, Merlot i Malbec. Malbec. Da, Malbec. Manja jedna parcela Malbeca i jedna malo veća parcela Merlota. Tako da ukupno proizvodimo 5 vina i jedno poluslatko vino, kasna berba Semillona, tako da je to ukupno, da kažemo, 5-6 etiketa, kako koje godine, zavisno od berbe, od grožđa koje oberemo i tako dalje. Uglavnom radimo, ne uglavnom, nego samo isključivo radimo iz sopstvenog vinograda. Vinarije su blago ovog podneblja. Da. Šta je prouzrokovalo ovakvu ekspanziju i kakva je generalno bila ova godina? Pa, na kraju ovo je vinogradarsko područje od uvek bilo. Tu je, znači, postojbina šumadijskog vinarstva u Venčačkoj vinogradarskoj zadruzi koja je 1903. godine osnovana, što znači da i pre stoji nešto i više godina i tako dalje. Ovo bio jako izražen vinogradarski kraj. I nije ništa čudno što je u ovom kraju došlo do obnavljanja vinarstva i vinogradarstva, zato što je to podneblje koje je izuzetno povoljno za uzgoj vinove lose. Topola se s razlogom zove Srpska Toskana. Da. I ima i tekako sličnosti, ali mi se čini ipak da je Topola malo bolja. Da, sad relativno pitanje. Domaćini su sigurno bolji. Priroda i, mislim, i ambijent je svakako ona što podsjeća na Toskanu, a sada... Bila je i darežljiva. Trebalo bi još malo više vinograda pa da bude prava Toskana, ali to je cilj koji treba da se postigne. Tako je jednoga dana i tamo počelo sa nekim malim vinogradima, pa se kasnije to raširilo. Tako da je to svakako dobro poređeno. Hoćete da nam pokažete kako izgleda proizvodnja, a i da probamo vaša vina? Valjalo bi. Evo nas u riznici vinarije Delena. Uputite nas malo u sam proces pravljenja vina i vaše tržište. Da, tu se nalazimo sada momentalno u prostoriji gde odležavaju crvena vina u barik buradima, od 225 litara. To je vreme koje je neophodno da provedu u crvena vina. Između 1,5 i 2 godine svakako provode ovde. Pošto je prerada obavljena tamo, onda se tu radi na odležavanju vina, na zrenju vina. I nakon toga se, razume se, vina dalje flaširaju i izvlače iz tih buradi i tako dalje. Rade se kupaže tih različitih barika. Tu su 2 crvena vina o kojima smo gore govorili. To su Merlot i Malbec, konkretno iz 2020. godine. To je berba 2020. godine. Vidjet ćemo kad bude vreme za konačnu odluku da su vina spremljena i da su dovoljno odležala, da su dala odgovarajući kvalitet koji mi želimo, da bi mogla da se flaširaju i da bi mogla da idu na tržište. Kako ste zadovoljni prodajom? Generalno, na srpskom tržištu uvek ima prostora za kvalitetna vina, bez obzira da li se radi o malim vinarijama kao što je ova porodična vinarija ili o komercijalnim vinarijama, ako su vina
odgovarajućeg kvaliteta i imaju dobar odnos cene i kvaliteta, ona su svakako mogu lako plasirati i pozicionirati na tržištu srpskom. Konkretno, deo proizvodnje ovako male vinarije ja inače izvozim u Ameriku, tako da je i to jedan vid prodaje vina koja se realizuje. Između ostaloga, ta prodaja se odvija i ovde u sopstvenoj vinariji. Svraćaju ljudi zainteresovani za vina i kupuju vina. Domaćine, ovde su dragulji vinarije Delena. Šta probamo danas? Pa probat ćemo sva vina, ali sad ćemo konkretno da probamo Merlot. Znači, to je Merlot iz 2017. godine. To je jedna berba koja je bila izuzetno dobra za ovu vinariju i dala je jedno vrhunsko vino, monosortno. To je taj Merlot koji je evo sada već pri kraju sa njegovim zalihama i sada dolaze druge godine na red, ali to je vino koje je odležavalo 2 godine u baricima, posle toga je rađeno na njemu još jedno pola godine, pa u boci je provelo 5-6 meseci i sad je na tržištu već godinu i po dana. Hvala. I živeli. Živeli. Želim vam još mnogo ovih 2017-ih. Da. Pre nego što probamo, kako ova vina idu uz jaka šumadijska jela? Odlično idu, da. Sad dolazi zimsko vreme, sad su suva mesa, pršute i tako dalje. To se sjajno slaže sa ovakvim vinom. Ovo su ozbiljna strukturna vina, jaka vina i sa tim idu dobra zimska varijanta mesa iz ovog kraja. U to ime. Živeli! Veličanstveno. Volao bih da imate uspeha i dalje. Da Dejan i Jelena nastave ovu priču. Ja se nadam. A i da se ceo ovaj kraj razvija punom parom. Ja u to verujem. Ne bi se time bavio da ne verujem u to. Tako je. Živeli! Dragi moji kuvari, posao je izgleda završen. Kao što vidite, Vidim koliko je trajalo. bilo punih 5, reš je pečeno. Na šta miriše? Miris dolazi od starog srpskog tradicionalnog načina, peče se na bukovom ćumoru. Tu sve počinje i sve se završava. Tu se priča i počinje završava. Da se basimo na serviranje. Ajmo, idemo. Kreiranje prasećeg pečenja je posebno umeće i traži veštine u dekoraciji i poznavanje opšte hirurgije. Majstori pečenjere Gibson ga svakako imaju. Domaćini, zahvaljujući vama, danas smo doživjeli seoski turizam u njegovom epicentru, Šumadiji, ali na jedan atipičan način. Vi ste stvarno otvorili neke nove vidike. Tako. Dobro pratite tržište i idete u korak s njim. Meni je sve ovo posebno značilo, jer sam malo staromodniji, a vi ste mi otvorili novi pogled na turizam. To mnogo znači. Interesuje me kako ste tako mladi ušli u sve ovo. Pa mi smo ušli veoma neplanirano u sve to. Mi smo radili posao u Beogradu, bili smo tamo vezani, ovdje smo dolazili u principu vikendima na neke mini odmore sa prijateljima i porodicom. I taj COVID kada se zadesio sve nas u toku noći, onda smo došli ovdje i mi smo tu krenuli da sređujemo čisto za nas, kako iz nečega lošeg napraviti nešto dobro. Mi smo ovu stvari hteli da pravimo prvenstveno na Kosmaju. Investirali smo tamo u neki plac pre korone, pre svega ovoga, jer smo već neki godinu dana pre korone vidjeli da je ozbiljan potencijal u ovome. I onda smo krenuli tu da sređujemo moju porodičnu kuću, našu sad. I onda se to samo sebe širilo. Kad smo sredili kuću, hajde sredimo i dvorište, kad smo sredili dvorište, pa eto, mogli bi neku kao letnju kuhinju, letnjikovac, kad je to došlo, onda smo vidjeli u kom smeru to ide, da nema potrebe da mi radimo u mestu koje nije naše. I onda smo odlučili, ipak su ovde naši ljudi, naše komšije, hteli smo da to nešto napravimo ovde i da se to seosko domaćinstvo ne ugasi, jer pitanje je da li bi se moje deca bavila ovim i da li bi dolazili uopšte ovde da nije svega ovoga. Da li ste od početka išli u ovom pravcu? Pa, znate kako, nama je prvenstvena zamisao bila da mi budemo isključivo kuća za odmor, gde će ljudi dolaziti na svoje odmore, na svoje vikende, godišnje odmore i tako dalje. Nismo se čak ni bavili time da ćemo mi raditi zimi, nego eto da je to posao koji će funkcionisati 3-4 meseca u toku godine. Međutim, desilo se to da su ljudi vidjeli da je ovo dobar prostor i za neke organizacije nekih manjih proslava, manjih svadbi
i verujte mi da smo sad došli na nekih, pa mogu da kažem slobodno 60% proslava, 40% odmora. Što je nama super jer smo mi i dalje zadržali ono što smo mi. Mona Hill je turističko seosko domaćinstvo za odmor, ali uz to možemo da pravimo i organizacije nekih proslava. Tu sad pravimo još jedan objekat sa zatvorenim bazenom koji će služiti opet zimi, imaće saunu, imaće zatvoren bazen, a opet će moći da radi kao prostor za proslave, tako da eto, nadamo se od 1. aprila da ćemo zaokružiti sezonu da radimo 365 dana u godini. Cilj nam je svašta tu nešto da menjamo, da se prave neki parkovi, neke igrališta za decu. Ovaj deo veštačke trave već on ostaje kako jeste, deo oko bazena, tako da će ljudi moći da biraju da li će uživati na otvorenom ili zatvorenom, to je već sad malo i do vremena. Jovana, kako se vi ostvarujete u turizmu? Šta je ono što vama prija i znači? Pa najviše mi prija što nema gužve. Sve se bukvalno stiže da se obavi sve obaveze u jednom danu. Deca više vole sada ovde nego u Beogradu. Zbog dvorišta, prirode imaju potpuno veću slobodu nego u stanu, recimo. Mi, kad bismo i sada otišli za Beograd, budemo dan, dva, ali se vraćamo jer deca apsolutno više od toga ne mogu da izdrže. Da li vam znači ta specifičnost ove vrste turizma koja prouzrokuje mnoga prijateljstva koja nastaju sa gostima? Nekako mi se to čini kao važan faktor. Da, apsolutno. Sa dosta naših gostiju smo ostali porodični prijatelji. Naša deca se druže, gosti nam se vraćaju, njihova deca i naša deca postaju prijatelji kroz posao, druženje, sve onako spontano se desi. Tako da baš smo dobru komunikaciju ostvarili sa svima koji su bili do sada i zato nam se rado vraćaju. Ne sumnjam, postoji, doduše, jedan važni faktor, a to je vaše međusobno poštovanje i ljubav koju imate jedno prema drugom. Da li sam u pravu? Tako je, evo, ja ću... Pa na prvom mestu, ja smatram da je u svakom poslu i u svakom odnosu najbitnije ta neka ljubav, poštovanje i poverenje. Zdrav odnos porodice definitivno ne može, niti to novac može da kupi. Bivale su i loše situacije, i teške situacije, i napete situacije, ali nekako kad je porodica uz tebe, tu nema prepreka i tu se pomeraju brda. Mislim da bi sada lepo došao jedan poljubac da potvrdi. Naravno. Trpeza u Mona Hillu je nešto za poželeti, a mnogi ne znaju da može i da se ostvari. Domaćice, sada vama prepuštam reč da nam predstavite ove delicije. Imamo kuvani kupus sa rebarcima, sezonska salata. To je onaj kupus što smo ga par sati kuvali u zemljanoj posudi. Jeste tako, da. Kuvao je se nekih od 4 do 5 sati. Sezonska salata, projice sa sirom i kao glavno jelo prasetina. Tu su nam i kolege koje su pomogle. Dobar dan. Dobar dan. Prezentovali ste stvarno veliko umeće i svi komplimenti za to. Ali ono što je meni posebno drago, održali ste reč za repić. Naravno, to je sačuvano. Prepuštam vama da mi odaberete parče. Evo prvo ovaj deo da probate. I evo repić koji smo obećali. Izvolite. Ovo mora prstima da se rešava. Tako je. Riba i vruće prasa obično ide prstima, po bontonu. Da se ne foliramo. U Šumadiji je takva tradicija. Tako je. Da krenemo od unutrašnjeg dela. Da, naravno. Za kožuricu znam da je dobra, ali da vidimo šta se unutra dešava. Ovako. Ma da, to je to. Da čapne malo. Ne znam, možda i ne valja. Majstore, mogu samo da čestitam. Evo ruka, uvek ste dobrodošli. Nastavite da sarađujete, jer ste tandem pun pogodak. Hvala. Imamo i Đoleta, koktel majstora. Kako ide? Znači odlično. Mona Hill ima i brendirano vino. Recite nam nešto o tome. Tako je, pa imamo 3 vina u ponudi, to je Chardonnay, Muscat Hamburg i Cabernet Merlot. Proizvodnje porodične podrum Petrović, takođe tu iz Lipovca. Mi smo vino brendirali kao vino naše kuće Mona Hill, tako da, eto, probat ćemo, pa nadam se da će vam se svideti. Onda u to ime. Merlot Cabernet, jel tako? Tako. Živeli. Živeli. Pa da klopamo. Tako. Živeli. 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 Domaćini veličanini,
Velika i nesvakidašnja je vaša priča sa novinama koje ste uveli u seoski turizam Srbije i na tome vam neizmerno hvala. Hvala i vama na lepim rečima. Otvorili ste vrata nove budućnosti ruralnog turizma. Fantastično ste uklopili potrebe modernog gosta i ono što sama priroda daje. Ovo je jedan dobar putokaz za poslovanje u ovim vodama. Ulažete mnogo volje, truda i snage i želim vam da u tome istrajete. Zaista vam hvala puno na lepim rečima. Bilo nam je divno sarađivati sa vama i nadamo se da ćete nam opet doći. To se podrazumeva. Do narednog susreta želim vam svako dobro. I mi vama. Hvala. Prijetno.